I trudi se da budeš svoja, da budeš normalna i da ostaneš svoja. I to je negde suština u ovoj priči. Ono za kraj samo. Ljudi, radite ono što volite, to je nešto najlepše na svetu. Ja sam probala da radim u kancelariji, nije mi žao, to je divno, zaista. Sad sa ove neke vremenske distance, divno što sam probala, jer ja danas znam da obožavam posao koji radim, naravno u okviru njega neke projekte koje manje ili više. Znaš zašto? Zato što ga doživljaš kao hobi, kao i ja. Ali to su divno, ali to je divno. I to je prava sreća raditi u životu posao koji voliš. Ja ću vrlo jednostavno to da objasnim. Ukoliko vas mrze i hvale, znači da ste nešto uradili i da su vas primetili na televiziji. Ako vas svi samo vole, to nešto nije u redu. Ako vas svi mrze, bolje da se sklonite. Prema tome, pozitivna i negativna kritika su dobrodošle onome ko hoće da razgovara po televiziju. Samo ako nije zlonamerna, svakom slučaju treba prihvatiti. Siguran sam da će posle ove emisije biti i dobrih i loših kritika, što smo onda znači uspeli u ovoj emisiji, ovoj priči. Samo da nije ravnodušan. Javit ćete nam koliki je rejting. Naravno. Hvala i vama, dragi gledaoci, doviđenja. Doviđenja.